Dobar dan, ja sam Staša i danas spremamo mini pite sa zeljem i sa sirom. Pripremit ćemo sve potrebne sastojke. Koristit ćemo fetu sir i izgnječit ćemo ga. U fetu ćemo dodati 2 jaja. Pored fete dodat ćemo i krem sir. Sve ćemo dobro promešati. U sir ćemo dodati malo ulja i promešat ćemo. U jednu činiju sipat ćemo pola čaše ulja i dodat ćemo jednu čašu kisele vode. To će nam služiti za premazivanje kora kako bi pitice bile meke. Leh za pečenje podmazat ćemo uljem. Stavit ćemo koru preko radne površine i razmazat ćemo vodom i uljem preko nje. Preko nje ćemo staviti još jednu koru i premazat ćemo je uljem i vodom. U pakovanju kora imala sam ih 20. Za svaku piticu koristimo po 2 kore. Na donji rub kore stavit ćemo otprilike 2 kašike ovog namaza i razmazat ćemo. Namaz ćemo razmazati prema sredini, ali najdeblji sloj treba da bude na ivicama. Kada razmažemo sir, formirat ćemo piticu. Prebacit ćemo u podmazan pleh. Postupak ćemo ponoviti i sa ostalim korama. Napravit ću 6 pita sa sirom i 4 sa zeljem. Za pitu sa zeljem koristila sam gotove brikete i zamrzivača. Tako da možete i vi da ih koristite, a možete da koristite i sveže zelje. U posebnu činiju stavit ćemo brikete i izmrvit ćemo ih. Dodat ćemo ostatak sira i dobro ćemo promiješati. Postupak ćemo ponoviti sa preostalim korama, s tim što koristimo nadev od zelja i sira. Formirat ću 4 pite sa zeljem od preostalih 8 kora. U činiju sa sirom dodat ćemo jedno jaje i razmutit ćemo ga.
Kada ga razmutimo, dodaćemo jednu veliku kašiku pavlake i dobro ćemo promešati. Dodaćemo malo ulja i dodaćemo tečnosti kojom smo premazivali kore. Sve ćemo dobro promešati i to nam služi za premazivanje pitica kako bi bile meke. Ovim prelivom ćemo premazati pite. Posebnu pažnju obratite na ove krajeve kako bi oni bili meki. Preko pita posućemo susam i čija semenke. Iseći ćemo pite i stavit ćemo da se peče na 200 stepeni 30 minuta. Naše pitice su gotove i spremne su za posluženje. Ukoliko vam se dopao ovaj video, obavezno ga lajkujte i ako želite možete da zapratite moj kanal za još puno dobrih recepata. Želim vam prijatan dan. Prijatno!